kafa te ne puni energiju. Ona samo blokira tvoju pospanost, a usput može da utiče na tvoj mozak, jetru, žuč, bubrege, tvoje masnoće, pa čak i na performanse i san. Danas pričamo o svemu. Koliko, kada, kome pomaže kafa, a kome odmaže i kako da je pijete pametno. Prva stvar, kafa jednako energija. Tu je jako važno da znate da u kafi nema kalorijske, da tako kažem, energije. Kofein je biljni jedan preparat, supstanca, da tako kažem, metilksantin, koji liči na molekul adenozina. I samim tim, kada dođe do njegovog receptora, on blokira signal pospanosti, pa ste vi budniji, brži u reakciji, često i kreativniji. Međutim, imamo i još neke efekte. Acetilholin takođe skače, pa se poboljšava fokus, učenje, pamćenje. Takođe noradrenalin skače, a onda dobijamo onu budnost, onu želju, volju, ali ima ono ali. Telo je pametno. Ako kofein uzimamo svakog dana, receptori se umnožavaju. I onda šta dolazi? Do prirodne regulacije. I onda vam treba za isti efekat više kofeina. Zato ima dobrih vesti u vezi kafe, a ima i malo manje dobrih vesti. Ajmo prvo od dobrih vesti. Umereni unos kafe, znači 1 do 3 šolje na dan, povezuje se sa nizom benefita. Deo dolazi od kofeina, a deo od polifenola. Jer, na primjer, jedna od kiselina, kao što je hlorogenska kiselina, ona daje mozgu niži rizik od kognitivnog pada. Pa se povezuje, na primjer, da može da pomogne kod Alzheimera, Parkinsona i to su sad i dalje u toku ta velika dugoročna istraživanja, ali svakako ima pozitivnih efekata. Takođe, kratkoročno kafa može da poboljša fokus i raspoloženje. Takođe, pored toga, antioksidativna zaštita neurona je primećena u brojnim istraživanjima i znači imamo manje oksidativnog stresa. Što se tiče jetre, interesantno je da kafa može da ispolji hepatoprotektivno dejstvo, znači da imamo niži rizik od masne jetre. Da su manji rizici od komplikacije, na primjer hepatitisa B i C, ciroze i tako dalje. Kod žučnih kamenaca, kafa znajte da pojačava žuč, znači sintezu i protok. Razređuje žuč, pomaže kontrakciju i relaksaciju žučne kese. Kod bubrežnih kamenčića postoje, da kažem, onako i plus i minus. Opšti benefit je, da kažemo, kroz tu diurezu i kroz ove polifenole, ali mogu da se nekad pojave i neželjena dejstva. Što se tiče metabolizma, kafa ima blagi termogeni efekat. To znači da se brže, troši naša energija i samim tim da možemo možda malo više da mršavimo, a sa druge strane, polifenoli mogu da podrže gubitak smeđeg masnog tkiva, to jest ono loše tkivo, jer imate više vrsta masnog tkiva. Što se tiče upala, polifenoli su jako antiinflamatorni. Kod mikrobioma, znači u gastrointestinalnom traktu, polifenoli hrane dobre bakterije. Mnogo je dobro to što, na primjer, kofein je jedan od najistraženijih legalnih supstanci koje mogu da vam poboljšaju performanse. U smislu fokusa, izdržljivosti, brzine, snage, uz neke niske umerene doze, tipa pola sata, sat vremena, do sat i po pre treninga. Onda, na primjer, ako vam se zavrti kada ustajete, kafa tu može da pomogne kod te hipotenzije. Visinska adaptacija je primećena da se smanjuje kod nekih, to jest poboljšava kod nekih koji piju kafu, zato što stimuliše taj deo našeg organizma koji je povezan sa tim. Takođe, mitohondrije generalno i svi ti signali koji idu ka toj biogenezi stvara uz pomoć kafe više tih energetskih elektrana, tako da kažem, u jednoj ćeliji, automatski imamo veći nalet, energije. Sada, sve su ovo jedne naučno potvrđene činjenice, asocijacije, mehanizme. Znači, kafa niti treba da bude lek, niti terapija za bolesti, uvek treba da se posavetujete sa lekarom ili farmaceutom, a pričat ćemo i o lekovima. Mnogo je važno da znate da kafa ima svoju, pod znacima navoda, cenu, jer ista ta stvar koja vas podiže i daje vam budnost, energiju i sve ostalo što sam nabrojao, može i da malo poremeti.
San i cirkadijalni ritam. Iz koga razloga? Zato što kofein smanjuje melatonin i blokira pospanost. Onda automatski ide teže uspavljivanje. Poluživot mu je više sati, nekad se može desiti da određene kontraceptivne pilule mogu da produže njegovo delovanje, pa je oprez kada se koristi uveče. Takođe, anksioznost, nervoza, lupanje srca, aritmije kod osetljivih osoba, onda vazokonstrikcija prstiju, hladne ruke, sve to može da dodatno pojača ili pogorša kafa. Takođe, što se tiče pritiska i pulsa, kratkotrajno može da podigne, a hronični korisnici često razviju toleranciju. Što se tiče digestivnog sistema, kod nekih se dešava da posle kafe razviju taj brži tranzit, a kod drugih zatvor. Jer gastrin se povećava, kiseline se povećavaju, gorušica, onda gerb i tako dalje, kogod je osetljiv, naročito posle večere kada se uzima kafa, mogu da imaju pogoršanje. Zatim, kada pričamo o keto i insulinu, previše kafe u pogrešno vreme podiže kortizol, a spušta insulinsku osetljivost. I onda može to da vas izbaci iz ketoze ako vodite o tome računa. Što se tiče minerala i vitamina, ta blaga diureza koju kafa daje, dovodi do gubitka elektrolita, naročito kalijuma, i B vitamina, naročito B1, a B1 je baš povezan sa ovim što sam pričao, nervoza, nemir, nesanica. To neko naglo prekidanje kafe može da se pojavi baš kao takvo, zato što to odvikavanje od nekih dan, dva, tri, zavisi kako kod koga, može da razvije te glavobolje, umor, razdražljivost, ali to je prolaznog tipa. Takođe, važno je da obratite koji je kvalitet kafe, zato što kafa može da sadrži mikotoksine, a može da ima i u sebi buđ. I, naravno, sve to niže kod kvalitetne, sveže pržene kafe. Ali kod onih instant i nekih dekof varijanta, znači bez kofeina, mogu one biti osetljiviji, mogu biti rizičnije kod osetljivih osoba. Zato birajte organsku i brendove koji su, na ceni i kvalitetni. Sada, bitna tema, koliko je optimum? Znači, tu baš nema nekog striktnog pravila. Jer neki će reći da, na primjer, u toku dana maksimalna neka doza bi trebala bude 400 mg kofeina. I to je onda par šoljica. Međutim, za većinu ljudi to je možda mnogo. Ako ste kofein onako slabo koristili u prošlosti i kada krenete da pijete kafu, vi ćete osjećati ove efekte i posle 30-70 mg. Teški korisnici koji piju više kafe u toku dana i godinama to tako traje, oni mogu da uzmu 200-300 mg kofeina i ništa da ne osete, jer su razvili toleranciju. Mnogo je važno takođe da gađate tajming kad je najbolje da se pije, jer ujutru kortizol skače odmah nakon buđenja. Zato nije dobro ono što ljudi rade, naročito u firmama, preduzećima, pa ono kad dođu pa piju odmah kafu. Sačekajte bar sat i po nakon buđenja i izbegavajte 8 sati pre spavanja. Znači, tamo kada vas već hvata možda neka onako kao dremka umor, možda oko 12, to je možda neko pravo vreme. Do tad izdržite na mišiće. Možda i malo ranije, zavisi ko kad ustaje. Takođe, možete da, neko se interesuje, hoće da izmeri kako deluje na ketonska tela, možete da izmerite ketone posle male šoljice ili posle 3-4, pa da vidite razliku kako radi vaš, isto važi i za pritisak. Merite pritisak, puls, na primjer, sat vremena pre, sat vremena posle kafe, čisto da vidite šta se tu dešava. Znači, ko što rekoh, organska kafa, birajte da je takva, sveže, pržena, da je onako suvo skladištena. Kada pričamo o tome da li filtrirana ili nefiltrirana, u principu nefiltriranu, znači ona na francuski, da tako kažem, način, ili ona turska, ona sadrži diterpene. Sad, tu imamo jedinjenja, kao što je kafestol, kahveol, i oni mogu povisiti LDL. Sad, interesantno je da filtrirana smanjuje te komponente. U suštini, šećer i sirupi ubijaju poentu kafe. Jeste to možda ukusnije i tako dalje, ali ne, izbacite to. Takođe, mleko i polifenoli može da, jer mlečna kiselina vezuje deo tih hlorogenskih kiselina i onda je manja apsorpcija polifenola, znači gubi se zdravstveni benefit kafe. I ima još tu, to je posebna cela priča kad se pije, kafa s mlekom, znači, ako vam je cilj
možete možda neko biljno mleko da uzmete, ili pijete čistu. Mnogo je važno da shvatite da sve u vezi kafe je u vezi doze i ko kada sme šta. Takođe, mnogo je važno da se hidratacija prilagodi, u smislu da umerene količine su, kako da kažem, i plus i minus što se tiče hidratacije, jer imaju vode, ali mini espresso, naročito oni šotovi, bez vode, a puno kofeina, tu možete da osetite jači diuretski efekt, jer kad pijete, na primjer, neku veću kafu, pa razmute vam s ovim solom. Tako da, često gledajte da pijete vodu kad već pijete kafu, Mnogo je važno da kada pričamo o lekovima, kafa može da reaguje sa nekim lekovima, može da menja, da kažem, apsorpciju, može da menja metabolizam, jer učestvuje i na te jetrene enzime i tako dalje, na izlučivanje, jer jedan od lekova, na primjer, levotiroksin, kada se uzima, bitno je da se bar odvoji neki pola sata od kafe, zatim klozapin, litijum, varfarin. Generalno, konsultujte lekara, možete nekad kad čitate one neželjene efekte, da pročitate i tamo šta je i kako bolje. Sad, interesantno je da analgetici mogu da uz kofein pojačaju dejstvo i onda su dobre te možda kombinacije, vidjet ćete već u apoteci kad kupujete, da ne pričam sad neke brendove, ali kada to dodate, na primjer kofein, cigarete, alkohol, vi toliko zbrku i čudo pravite u telu da je to haos. Tako da gledajte da to razdvojite, iako razumem, to, pogotovo je to na nekim slavljima, proslavama i tako dalje, jeste kombinacija interesantna, ali nije zdrava. Sad, ako, znači, uzimate kafu, znajte da ne bi trebalo da preterujete, pogotovo ako imate teške aritmije, nekontrolisanu hipertenziju, izraženu anksioznost, panične napade, generalno, ako ste trudni, tu mora da postoji mnogo manji prag u odnosu na onaj koji sam, rekao, i proverite sve sa lekarom. Sad, kako da izbalansirate? Znači, ako ne želite da se odreknete kafe, dozirajte i tempirajte. Jedna mala šolja, znači ne baš rano ujutru, nego tamo neko vreme između, možda podneva i jutra. Gledajte da jedete zeleno lisnato, mineralnu vodu da uzimate, onda B vitamine da nadoknadite, naročito B1, B12, i gledajte da brokoli, kafiol, rukola, celer, peršun, kurkuma, sve te neke stvari koje, kafa malo može da ometa, da nadoknadite i samim tim one rituale pred spavanje sredite, u smislu izloženost plavom svetlu i tako dalje, da bi melatonin koji smo već malo onako uznemirili, da bi ga sredili pre spavanja. Možete uvek da dodate neke suplemente poput reishi, cordyceps, koji su adaptogeni, pa ashwagandha i tako dalje, limunova trava, matičnjak, sve to da vas onako smiri uveče, ako i pijete kafu, pa plus imate loš san, pa stres. Ovo sve možete, ali u dogovoru sa lekarom farmaceutom zbog vaše terapije. Trening, znači umereni neki kardio i snaga, trening snage pomaže metabolizmu kofeina i samim tim kvalitetu sna. Tako da, ako želite da pravite pauzu, mnogo je bitno da postepeno izbacujete kafu. Znači, možete da krenete, sad imate onu maču popularnu, pa možete malo s njom da krenete, pa možete malo zeleni čaj, crni čaj, pa onda pređete na cikoriju, na ječam, imate one dekaf bez kofeina, organske neke varijante, znači igrajte se s tim, probajte, vidite i anksioznost će se smanjiti, puls, aritmije, san se popravi, jutarnja energija se vrati već kroz 7 do 10 dana. Plus ako ubacite, tako što rekoh, i B1, B12 i mnogo je važno znači da shvatite da kafa ima pozitivnih efekata, ali ima i ovih negativnih, zato nađite neku zlatnu sredinu i sve je do vas. Sve što ovde čujete kod mene, vi istestirajte, vidite, ko što rekoh uvek, možete da nađete puno korisnih saveta, ali važno je da prilagodite sve vama. Tako da, eto, uživajte u kafi, napišite mi, evo, interesuje me baš kako vi pijete kafu, kad pijete, koju količinu, koje vreme, šta volite, koje vrste kafe, pošto ovde kreće nešto da se radi u komšiluku, pa završavam video malo ranije. Veliki pozdrav!